Dobro večer, poštovani gledalci. Ja sam Goran Sultanović. Ovo je emisija Veče, vino i pijanino, u kojoj u vaše ime u goste pozivam neke ljude po sobstvenom afinitetu, za koje mislim da su svojim radom i kvalitetom svog rada ostavili traga u vremenu u kome živimo. Moj večerašnji gost je čovek za koga je pre nekih 15-20 godina važila priča da je dečko koji obećava. On sada više nije dečko, ali je uspeo da ispuni, da održi reč onih koji su davali u njegovo ime. Naime, moj večerašnji gost je Vasil Hadžimanov. Vasile, hvala ti veliko što si odvojio vreme i došao kod mene u emisiju. Hvala tebi. Prvo da se vidimo posle toliko godina. Da te pohvalim, lepo si porastao. Ali šta je priča? Ti si važio za dečka kao koji obećava u jednoj drugoj priči, u jednoj drugom žaru. Zapravo, svi su mislili da ćeš ti postati glumac. Ja sam tebe tako i upoznao, nekih, sad više ne znam, 80-ih ili 70-ih nekih godina, kada smo radili jednu seriju koja se zvala Soba 405, skoro je reprizirana. Ti si u to vreme bio član radio grupe Radio Beograda. I za one gledalci koji ne znaju, to i dan danas, kako da je nazovemo, jedna škola glume iz koje su stasili mnogi današnji veliki glumci. I među njima, kao jedan od talentovanijih, je bio moj večerašnji gost, Vasil Hadžimanov. Jel se sećaš tog vremena? Kako se ne sećam? Pa dobro, s jedne strane, ne znam baš da su svi mislili da ću postati glumac ili ne, ali nije bitno. Bitno je da sam ja zaista ušao u tu grupu onako najspontanije moguće i da sam se uklopio poprilično dobro, s obzirom da nisam imao nekakvih specijalnih ambicija da se bavim tim poslom, čak i ako pričamo o 13-godišnjem klincu. I sad kad pogledam tu seriju ponovo, pošto moja Marta mala obožava Sobu 405 i stalno je nešto premotava i gleda, kad pogledam sebe, ja sam dosta to okej odradio, dosta spontano i dosta opušteno za neko ko prvi put praktično sa nekih 13-14 godina izvodi taj glumački zanat koji je mnogo, mnogo težak. Pogotovo sad iz ove perspektive kad gledam gde se sad definitivno se bavim muzikom profesionalno već dosta dugo, jel? Ali sam filmofil, strašno volim to i negde potajno bi možda volao čak nešto opet da mi se desi tako. Shvatio sam da sam dobro to uradio, ali u jednom momentu kad je bilo ono preseći ili ovo ili ono, Mika Aleksić koji je bio vođa grupe i sada ima svoju privatnu glumačku školu, je bukvalno na kraju praktično tog nekog vremenskog perioda kad je bilo hoćete na akademiju dramsku ili nećete. I ja sam shvatio da neću. I mislim da sam dobro postupio, pošto mislim da ipak bolje radim ovo što... Evidentno je, ne znam zapravo, ali evidentno je da ovo što si izabrao, da to nisi pogrešio. Ali šta hoću ti kažem, i dan danas je u toj grupi Radio Beograda, gde već godinama izlaze neki talentovani ljudi. Prvo, jako teško, za ljude koji ne znaju, jako je teško postati član te grupe, jer tu jako teško protekcija pali, mislim, znajući Miku kakav je. Ali si ti uspeo da, ne znam, recimo, kada je 90% ljudi iz grupe učestvovalo u toj seriji, da si ti bio odabrao među njima, imao jednu lepu ulogu. Da, bilo je sasvim okej. A ovo mene interesuje, pošto kažeš da nisi bio dečko koji obećava što se tiče glume, kao klinac. E sad, to je kod tebe specifičan slučaj, o tome ćemo popričati kasnije. Jesi ti imao nekih želja da postaneš, i uvek kažemo ono, da se rima u stihu pekar, lekar, apotekar, jesi imao nekih maštanja čime ćeš se ti baviti ili je muzika od uvek bila tvoje opredeljenje? Pa dobro, znaš, ono, najranije pamćenje je da sam želao da budem vozač Formule 1. Znaš, kao klinac, kao to je rešenje, to će biti to. Naravno, posle sam veoma brzo zaboravio na tu suludu ideju. A muzika je nekako bio deo života zbog mojih roditelja, normalno i zbog moje tetke i celog okruženja. Mada mi to nikad nije predstavljalo
neki pressing, nije to... Da, nije to ono, ajde teraz, teraz nešto. Da. I oni su u suštini bili veoma opušteni što se tiče mog muzičkog obrazovanja. Jedino što je Zafir u jednom momentu insistirao da završim tu nižu muzičku, jer sam ja kao naravno svako dete, mislim sa neki 5-6 godina krenuo u nižu muzičku i posle jedno godinu dana gde kao pa vidi pa ti moraš da vežbaš svaki dan, čoveče, znaš, nije to sve samo pljuni pa zalepi kao ne. Shvatio da mi se u stvari uopšte ne vežba i da želim da šutiram loptu ispred zgrade. I onda on kao stegao nešto kao ono i kaže moraš da završiš nižu školu samo zato da je završiš, eto da imaš to pa posle radi šta hoćeš, znaš ono. I tu je negde u stvari učinio taj potez koji sad ja kao roditelj isto ne znam kad je pametno da se tako recimo nekome detetu kaže ima to da uradiš i na... Sigurno da se mora u jednom momentu, ja sam napravio grešku što nisam stegao, ali u jednom momentu naših odrastanja ti sad možeš najbolje, znaš, mora si negde napraviti jedan mali presing. Negde mora da se povuče neki... Ali pazi, tebi je što kažeš muzika, tebi je... Jel ti pamtiš dedu po ocu? Pa ne, deda nikad nisam vidio, deda je umro. Šta sam teo da kažem? Zato što sam ja imao prilike da baš na poziv Zafira odem u Skoplje da radim neku show emisiju. I to je jedan od mojih, ne znam, prvi put sam valjda bio u Skoplju. Neverovatno, to je bilo dosta davno, Bog istina. I koliko tvoj deda i dan danas živi u nekim pričama kao muzičar, tebi je muzika. I to je ono što sam uvek, bilo mi je sumljivo, kaže geneza, predodređenje. Sad kad pogledaš tvoje odrastanje od dede koji dan danas važi za legendu u Skopju i tom kraju Makedonije, do Zafira i Senke, mislim, ono, muzika je najlogičniji sled. Da, ima tih nekih, ono, naravno, veza koje su očigledne. Mada ja opet mislim da je do individualno svako mora da odluči čime će se baviti u životu, pa makar je bio možda najtalentovaniji na svetu za baš to čime su se bavili njegovi roditelji, ipak postoji taj moment da kažeš ja zaista želim to, zaista volim to i to će biti moj život. Ali i kao klinac, kad kažem klinac, misleći na taj period teenage godina, koliko mene sećanje služi, ti si s jednom grupom, doduše ti kažeš jako kratko, tvojih drugara iz radio grupe, tu su, ko je bio Rale ovaj koji se... Bio je Rastko Janković, bio je Đorđe Đuričko, bio je Nikola Đuričko, Nisa Đuričko, bio je Boris Milivojević, Boki, bio je bubnjar koji je imao nadimak Stoka i bio je, ko je još bio, majko mu? Nebitno, u svakom slučaju... Ali ja znam da je bila velika frka, pošto sam se ja družio sa Miko, bila je velika frka, ali ste bežali sa nekih časova, pozemljivali neke instrumente i svirali u Dadovu, šta ste onda imali, 12-13 godine i to je bilo... To je neko doba tada kad smo... Ja sam se u stvari sa njima spojio istog momenta kad su saznali da znam da sviram klavir, jer im je falio klavirista u bendu. I kao bilo je ono zdravo Vasilje, pošto Niđa, Rastko, Boris, Đorđe, oni su bili onaj cool deo radio ekipe, koji kao nisi baš mogao lako da uđeš sa njima, da se družiš. Već su imali rating. Da, kao to je bilo već ono... Tako da su svi priželjkivali potajno da nekako sa njima. Ja nisam ni znao da su oni cool, a da ovi nisu cool i tako dalje. Jednostavno sam došao i bilo ono, šta ti sviraš? Sviram klavir, ja odlično! I odmah su me, kao super, imamo klaviristu. E sad, ja sam jedini nešto tu. Je li još neko? Da, i Boris je bas u Stankoviću radio. Ovi ostali nisu imali nikako muzičko obrazovanje. Ali smo nešto se zanimali, oni su jako muzički talentovani. Jeste, pa neki od njih sviraju sada ova smešna strana muzike i zvezdane muškarce da dobiješ. Jeste, i super muziku slušaju i sva sreća. Koja vrsta bila muzike koju ste vi tada svirali? Pa, znaš, ono, od Beatlesa prema nešto, Stonesi, šta smo, ono, Blues Brothersi, Kosa, takve neke stvari koje, moram priznati da, znaš, kad vidiš klinice od 13-14 godina danas, kao da pusti Hair, ono, soundtrack ili Blues Brothers-e, Ray Charles, Aretha Franklin, ovamo, namo, i kao to da sluša to, ja bi ga odmah izljubio, izgrlio mali super šibe i dalje. Tako da smo stvarno dobru muziku već tada negde gajili i svako je sad nastavio dalje u svom pravcu profesionalno, ali muzički ukus je ostao tu negde. A kaži mi, Vasile, dobro, izuzimajući kuću, gde se muzika, verovatno, stalno od brijanja do peglanja, kuvanja je bilo uvek nekog pripevavanja i pevanja.
Ti si odrastao, da tako kažemo, na rock'n'rollu, to je muzika tvoje generacije, je li tako? Da. Vasile, pre svega nešto da mi objasniš. Pre nego što je počela emisija, dok nisi stigao, pitao sam Sergeja, našeg drugara, ja znam da je u osnovi to što ti sviraš džez. E sad, on je meni izveo neke podvarijante, ima etno džeza, pa ne znam još što nisam zapamtio. Jesi objasnio za da. Šta je, koja je muzika koju ti stvaraš i zbog koje si u krajnjoj liniji i večeras gost kod mene? A što je najgore, ne mogu ni ja sam da onako objasnim do tančina. Znači, ali to ne potpada ti pod neki već pravce? Ja jako mrzim u stvari kad krenemo da ih sada... Da. To je world music sa malo techno, ali drum and bass motiva koji se uću sad, ne znam šta. Znači, ono, kad krenemo tako, onda gde je na kraju ta muzika? Znači, ispriča smo se mi, a nismo pustili ništa. Bitno je da sam ja u suštini džez muzičar koji se bavi recimo modernim džezom, koji dopušta da se meša, da se kombinuje sa razno raznim drugim muzičkim stilovima. A s obzirom da dolazim s ovih prostora, normalno je da želim malo da gurnem ovog svoga. Jer ono osnovno gde je praktično, gde sam prelomio da taj balkanski melos koristim na potpuno drugačiji način, na svoj način. Znači, ne radim bukvalno citate narodnih pesama ili motiva, nego jednostavno kroz neki svoj autorski prizmu kombinujem sa džezom. Je bilo u Americi kad sam shvatio da ima milijardu muzičara koji fantastično sviraju džez klavir ili funk klavir ili rock and roll klavir ili šta kako doćeš. I ne samo klavir, nego naravno sve instrumente. Jednostavno, to je njihova muzika, oni su najbolji u tome, što ne znači da ne treba se mi bavimo ostali smrtnici istom. Ali, shvatio sam da treba malo pročapkati po onome što se zove koreni, što se zove tradicija i nekako tu videti kako opet na svoj način ukombinujemo to sa nekom muzikom koju praktično, u kojoj sam zaljubljen, a to je džez muzika. Ti si za onaj deo gledališta, mada ja verujem da njih malo ima koji ne znaju, ti si čovjek koji je tamo negde kraj 80-ih, početak 90-ih otišao na školovanje u Ameriku, Berkeley, je li tako? I tamo si doučio to što je trebalo doučiti, da ne zalazimo sad u tajne profesije, jer solfeđo ne mogu završiti za ovih sat vremena. I došao si u Beogradu jednom, to je meni fascinantno i to je deo priče koji je, zato sam ti zvao da mi objasniš. Došao si u Beogradu u najnezgodnijem trenutku, ti voliš da kažeš došao sam tamo na bombardovanje, onako cuf. Ali šta hoću da ti pitam, u to vreme, ne slučajno po meni, je kod nas došlo do poplave lošeg ukusa koji dan danas još vlada na svim našim medijima. I sad je meni fascinantno kako jedan mlad čovek dolazi sa džez muzikom koja je uvek bila muzika i u moje vreme, ne znam, Ljube Knedle, Laleta Cokule, Saše Radojčića, pa su bili neki tipu Stjepko Vut, Radeta Nafte, Radeta Bosanca. Zoran Krava. Da. Dolazi čovek i počinje na ovom prostoru da svira džez, koji je kao na kašičicu, pre bi dobio antibiotik u apoteci, nego koliko ima ljubitelja džeza u Beogradu. I kreće da forsira neku muziku gde se paralelno okuplja, ne znam, 10.000 ljudi se matlija tamo po sportskom centru da uđe gde se snima Grand Parada i otkidaju na ej, frankfurtski policajci, javite se moj majci. I neki klinac pokušava njih da edukuje i uspeva, što je najveći štos. I to je meni najfascinantnija priča, da si ti u jednom jako kratkom periodu uspeo da tu svoju ideju realizuješ i imaš sve više sledbenika. Ali mi interesuje ovo, kako si se osjećao kada posle toliko godina, toliko tih stvari koje si čuo, slušao se na televiziji tamo verovatno u Jugoslaviji, u Srbiji, kako si se ti osjećao u Beogradu u 97. 98. godine? Pa ja sam prvo otišao jako rano u smislu mojih godina. Otišao sam se neki 17-18 godina. A odrastao sam u porodici gde je majka rođena u Zagrebu, polu Bosanka, polu Slovenka,
udala se za Makedonca u Beogradu, a sin se rodi u Pančevu. Tako da, znaš, nemam nikakve veze. Jugoslavija s pokrajinama u malom. Ni sa kim i sa svima imam veze u tom nekom smislu. I zaista mi niti interesovala uopšte politika kao nikoga od nas. I onda 92. praktično, kad je puklo ono sve, sam se ja našao u Americi, što je za početak nekog školovanja i razvijanja ozbiljne muzičke karijere mladog čoveka jako obeshrabrujuće. Jer nalaziš se negde strašno daleko, rešio si da živiš tu, rešio si da studiraš, a znaš da je sve vreme tamo kući katastrofa u stvari i da se sve raspada. I sve vreme sam imao poruke i mojih roditelja i mojih prijatelja, nemoj slučajno si se vratio, nemoj si lud, ovde je strašno, ovde je katastrofa, ovde je raspad i tako dalje. A s druge strane, živeti relativno sam, praktično, imao sam ja neke prijatelje, imao sam ovako onako, ali praktično sam sam bio tako daleko, nije simpatično. I onda sam redovno dolazio u Beograd. I u Beogradu sam uvek zaticao neku atmosferu koja je potpuno, u stvari, suprotna od one koja se dešava. Jer kad sam ja došao, onda su to dođu na mojih 30-20 drugara, mi se zezamo, pravimo svirke, mene nema do 6 ujutro, izljubim se sa mojima i odim nazad za mesec dana. Što je potpuno, nije to, jel? I konačno kad sam se vratio, kao što si sam rekao, zateklo me to što je zbilja i java i istina, a to je katastrofalna situacija, gde sam ja opet negde imao neke nade i sne o tome da, evo čoveče, ja sam već imao praktično ceo materijal gotov za prvi album tog Vasi Hadžimanu benda, koji i dan danas funkcioniše, te 97. godine. Misleći, evo čoveče, pa evo, ovo je gotovo, fenomenalno, ovo niko ne radi, zaista je tako, mislim, nije bilo, ovo mora da izađe sutra, nema što, ja. 5 godina je prošlo dok ja nisam izdao taj prvi disk i 5 godina sam ja svirao okolo sa svojim momcima koji su se menjali, jel, što je razumljivo, ne samo zbog znanja muzičkog i slobode muzičke da se uopšte snađu u ovoj muzici koju ja radim, nego i zbog love, jer ovo nije bilo profitabilno, stvar. Nije bilo profitabilno, tako da su vrlo brzo ono, ovo je dobra kombinacija, nađu krivinu i zbrišu sa nekim. I to je sve normalno i sve jasno. Ono što, na što sam ja ponosan, što ja nisam zgliznuo. I što sam radio svašta, stvarno sam svirao sa svima, u smislu sa svima koji me nekako kreativno interesuju i koji možda mogu negde ja njima da pomognem i oni meni. Ali nisam otišao onim putem bavljenja muzikom samo isključivo radi love, što je na što sam u stvari najviše ponosan. Možda imam ja više sreće jer dolazim iz porodice koja nije siromašna, imam gde da spavam, imam nemaš neke ti osnovne, tu banalnih osnovne, egzistencijalnih jasno, problema. Jasno, jasno, ali opet s druge strane mislim da bih i ako bih imao te probleme uvek izabrao da se bavim možda i nekim potpuno desetim poslom, a samo da ne kvarim ovo što mi je neko gore dao i što jednostavno neizmjerno volim. Da, mislim da postoji još jedna stvar na koju bi morao da budeš ponosan. A to je kad god tako u nekom razgovoru negde, pošto i moja profesija, eto, imam prilike i sreće da se družim sa muzičarima, pogotovo sa ovima koje ja zovem klinci poput tebe, a neki od njih su sjajni muzičari. I kad god se pomene tvoje ime, evo i Sergeju kad sam rekao, pošto nije znao da ćeš biti gost, on kaže, Vasil, super. Čini mi se da kod umetnika je sva ta priznanja koja čovjek dobija, ne znam, preko medija, ovako, onako, da najviše prijaju priznanje iz branše, ljudi koji imaju kvalitet i koji još nisam sreo ni jednog čoveka, obično smo mi Balkanci sujetni, pa kažemo jeste, dobar je, ali... Da, uvek ima neki ali. Uvek ima neki ali, ali još nisam sreo čoveka, pogotovo iz tvoje branše, misleći da ne spominjemo sada imena, i ovi stari i ovi mlađi koji kažu, a Vasilje... Dobro, hvala. Ti znaš da u našoj profesiji i u glumačkoj i u muzičarskoj
Em što smo Balkanci, em što su glumci i muzičari, da, to su jasno. Najgora pelada. Strašno vole da slušaju kako ja vrtim tri akorda, a neće da slušaju neko ko jede gitaru, ali to je ovaj... Znaš, to su sad neke... Ne, jednostavno, znaš, ovaj, takvi smo, ali ako nisi čuo ništa loše, sviđa mi se, da, jel, zaista nekako mislim da ne da nisam nigde pogrešio, naravno, imam milijardu nekih mana i stvari koje može da mi se zamere, ali ono, suštinski, ono što radim, zaista radim najiskrenije i ovi momci koji rade sa mnom totalno veruju to i to se jednostavno osjeća na sceni i osjećaju ne samo profesionalni muzičari, nego i običan svet. I tu je ona caka što ti kaže, eto, uspeo si da približiš to nešto što se zove, eto, džez ili moderna muzika. Pričat ćemo o tome, ali opet ćemo napraviti pauzu da popijem malo vina. Ajde. Ajde, život i meni. Ajde, zadnje. Poštovani gledalci moji, vaš gost večeras je Vasil Hadžimanov. Vasile, ajmo sad da popričamo o tvojoj muzici. Zapravo, više onome, mene više fascinira to kako si ti uspeo da u jako kratkom periodu u jednoj zemlji koja je kulturno obojena žutim, da tako kažem, uspeo da prođeš pored svih tih udice i mamaca o kojima smo govorili, da ostaneš dosledan, da slediš neku svoju ideju, svoje afinitete i svoje ukuse. Ali, šta mene više fascinira, pošto jako mnogo putujem i u svim ovim takozvanim gradovima koji nas okružuju, u Crnoj Gori, u Republici Srpskoj, gde sam odlazio, uvek sam sretao ili plakat ili neku priču da si, ne znam, bio pre mesec dana i da su ljudi puni hvale i puni priče. Fascinira me to što tu sve više i više mladih ljudi ima. Da, da, pa... Znaš, ima milijardu razloga zašto je to tako, kao kad kreneš da objašnjavaš kako smo to mi nekako uspeli da se iskobeljamo iz nekog zadimljenog kluba u Beogradskog, gde sviramo jednom nedeljno za 10 ljudi, na nešto veće. Još uvijek to naravno nije pop muzika i nisu to desetine hiljade ljudi, ali bojim se da ne može ni da bude to nikada, pošto ipak... Dobro, nemoj nikada kažeš, ko zna. Dobro, nikad, ne reci nikada, ali u svakom slučaju, prvo i osnovno je jednostavno ta komunikacija naša sa publikom, koja je ipak drugačija. Znači, drugačija u smislu nema onog stila zabijem nos u svoj instrument i ne interesuje me šta se dešava oko mene. A opet, naravno, nema ni uvlačenja, niti podilaženja i takvih nekih stvari. Ali razume i onaj koji ne sluša džez i onaj koji se nema ni jedinu ploču ili disk kod kuće takve neke muzike, skapira tu neku poruku koju mi pošaljemo. I izađe na kraju nasmejan. To je jedna stvar, to je muzika, to je moć muzike. Druga stvar je sigurno taj neki marketinški deo priče koji obavlja moja supruga već, boga mi, 8 godina, koliko sam ja ovde praktično, gde imaš pored sebe osobu koju veruješ neizmerno, koja odlično radi svoj posao, a koja nije menadžer isključivo iz profita, nego zbog toga što opet i ona veruje u ovo što mi radimo i voli ovu našu muziku. I sve zajedno je negde mešavina onoga što se zove, eto, da kažemo, neki uspeh koji nije samo sviranje po tim nekim klubićima, nego, boga mi, putovanja. Evo, sad smo bili u Japanu, idemo za Pariz, svirali smo po Evropi, svirali smo po svim ovim bivšim republikama i gde god se pojavimo, mi ostavimo sjajan utisak i ono što je možda još bitnije, pozovu nas ponovo da dođemo na isto mesto. Ali o tome ćemo popričati, o tim tvojim turnejama, to sam ostavljaj. Hoću o ovome nešto da te pitam. Profesionalizam, jako je lepo kada čovek uspe da istraje u profesiji, ne podilazeći lošim ukusima, odnosno kada uspe da izdrži da radi ono u što veruje. To je jedna stvar.
Međutim, ja znam i ranije, dok sam ja bio klinac, da su u ono vreme, ne znam, Saše Radovićića, spominjali smo neke ljude. Moj drug iz razreda, Miša Krstić, koji isto završio Berkli kao i ti. Tako par puta ja noću ne izlazim, ali me nekad nanese đavo, pa odem do nekih prostora kojih nema toliko mnogo u ovom gradu. I onda tako sednemo i pričamo o struji, o telefonima, o svemu ovome što je naša svakidašnjica. Ja znam koliki su honorari u ovoj zemlji, ali je meni fascinantno da nešto što je vrh naše muzike, jer da bi se bavio džezom u principu, ja mislim, ja sam tu laik i uopšte se ne turam, to pre svega moraju da budu sjajni muzičari, to su ljudi koji su iskovali zanat, da ti ljudi sviraju za toliko bedne honorare da ja nemam hrabrosti da izgovorim koliko košta gaža jednog vrhunskog muzičara za 4 sata svirke, ne znam, u nekom klubu. Znači da ti ljudi to ne rade zbog novca, sigurno. Pa naravno da ne rade zbog novca, da rade zbog novca, ne bi uopšte se bakćali sa tom muzikom. Ali s druge strane, moraju oni da prežive, znaš, ako je jedino što znaju da rade muzika, a ako pored toga nemaju 18 godina ili 20 godina, nego boga mi 40, 50, 60. Da samo upreže entuzijazam. To je jako teško opstati i dalje biti, kao što kažeš, pun entuzijazma, a da na kraju večeri dobiješ nešto što je praktično dovoljno sutra za neku prodavnicu eventualno ili tako nešto. I to da se pripaziš. Užasna je situacija. Mi smo i u tom nekom smislu, eto da kažem, uspeli da sad opet nisu to neke cifre neverovatne, ali držimo do sebe, eto tako da kažem. Znači, ne nastupamo ispod neke linije, pa makar ne nastupali. Znači, jer mislim da ovo što dajemo zaslužuje mnogo više, a uvek ima toliko ta neka gomilica, parica koju mi dobijemo, postoji i to bi trebao svako tako da se, ja mislim, ponaša. Znam da je teško, znam da je opet priča malo bajkovita, ali mislim da kad bi se muzičari malo zapitali više i kad bi malo držali do sebe više, da bi se i onda situacija promenila. Prvo ti to zato i pitam, zato što, razmišljajući o ovoj emisiji, ja znam mnogi rokere koji su prodali dušu, što je meni negde ima i opravdanje, oni se vade, svako od nas kad uradi najružniju stvar, da imaš opravdanje zašto si uradio, to je vada ljudski, koji su otišli, ne znam, u turbo folk, kaže, pa mora od nečeg da se živi. Znam i neki glumci koji pristaju i pitanje koliko će svačati. Ja ne mogu da se setim ni jednog džezera iz moje generacije, ljudi starijih od mene, koji je otišao za tim, eto, preživljavanjem. Pa jedino da su otišli su gore, završili su karijeru i to mnogi pre vremena, jer nisu hteli kompromise da pravi. Prošle godine u ovoj moj emisiji doveo sam nekog drugara sa Save koji pravi dobre balade, anoniman čovek, i onda smo tako na splavu našli jednog gitarista, koga ja znam iz kraja, koji je džezer, i koji kaže, ja ne mogu da sviram dok ne popijem. Koliko čovjek pije sad, 2 sata. Čekao popio 2 pića i te neke baladice od 3-4 akorda, svira fantastično. Ja ga pitam šta si ti, kaže, ja sam džezer koji ne radi ništa. Hoću da ti kažem, čak ni on nije, on je odustao od toga, ali nije pristao da se proda lošim ukusima, što je jako teško. Pa znam, naravno da je teško. Evo, ja imam i detence koje, znaš, ono, svi uvijek kažu, pa moram, imam dete, šta da radim. Naravno da nije lako, ali drugi je problem isto što, nažalost, ajde sad džez po strani, nego džez muzičari svuda u svetu rade svakakve muzičke stilove. I to je sasvim okej, ja nemam ništa protiv toga. Zašto ja ne bi nastupao sa nekim pop pevačem koji je pravi pop pevač, koji pravi možda komercijalnu muziku, ali fantastičnu komercijalnu muziku koja je zaista kvalitetna, gde i ja imam neko zadovoljstvo svega toga, osim naravno toga što ću staviti neku paricu u džep. Ovde fali i takvih umetnika, znači fali
Meni je divno kad nastupam sa Zafirom, na primjer, koji da. Peva šansone, koji peva možda čak i neku etno stvari, neke zabavne ove melodije i tako dalje. Jel, čovjek radi to fenomenalno. Meni je divno sa Biserom kad nastupam. A meni je divno kad nastupam sa Brankicom Vasić, mojom taštom, koja je sad izdala da. CD koja peva etno i takve stvari. Meni je divno kad sam s Rambom svirao jednu turneju. Meni, sve to može i to je negde i plus kad se baviš jazz muzikom, ako nisi totalno skockan pa samo te interesuje period do 53. godine u jazz muzici, je što možeš slobodno da se ubaciš kod nekoga i da ti bude interesantno i tebi, a boga mi da nadogradiš taj neki muzički happening koji ta osoba izvodi. Ovdje je problem što čak nema dovoljno ni takvih nekih umjetnika gdje bi eto ja možda i svi mi koji se bavimo ovom muzikom mogli da... Zašto te ovo sve pitam? Zato što tražimo. U ovoj zemlji, posle rata, ti se toga ne sjećaš, ja slabije pamtim, znam iz priča da je takozvani džez, onda se sve zvalo džez, što nije Pastir Kostija i šta ja znam, je bila proskribovana muzika jedno vreme, pa tamo već negde od 50-ih slušao sam Mišu Blama koji ovaj, to skuplja i pravi historiografiju. Mi smo negde tamo 60-ih, 70-ih počeli da pravimo neke festivale. U Domu sindikata i u Domu omladine su bili sešnji od ponoći gdje je dolazio sam vrh svetskog džeza. I to jedno vreme normalno zamrlo. Vidim da sada to postoje pokušaj da se opet obnovi, evo da dolaze sam, neki. Šta je to? Kada se to dešava, onda svi ljudi koji se u tom momentu bave politikom ili javnim radom su vrlo spremni da se tu pojave, da pohvale. I kako to prođe, do sljedeće godine ta stvar je već 20-30 godina. Bio mi je Mikije Vremović koji je pričao normalno o toj generaciji pop muzike, zabavne muzike, kako se to već zvala. Da li je moguće da mi, a evidentno da ulazimo u vreme kada možda smo i malo navikli u sistemu u kojem smo živjeli, da ne znam, država radi za nas, opština, evidentno je da sad ljudi moraju sami da porade. Da li je moguće da mi ne možemo da napravimo tu priču, odnosno da vi ne možete da napravite priču kao i udruženje glumaca, da sad, ne znam, samostalni umetnici, sad se vodi velika hajka oko socijalnog i ovoga, da se kaže ko je umetnik, da se jasno definiše i da onda stoji nešto što se zove udruženje džez muzičara iza tebe ili iza jedne grupe ljudi. Postoji udruženje džez, rock i pop muzičara. Da li to nije isto? Koje bi trebalo da služi za to. Međutim, ne znam više ni koji su razlozi, jer zaista ne bih sad da komentarišem da li je neko kriv, ne znam, jednostavno ne znam. U jednom momentu smo se nešto skupili, bilo je inicijativa, mislim da je Dragoljub Đuričić krenuo u organizaciju praktično jednog sindikata koji bi zaštitio prava muzičara. Znam da se Slađana Milošević i ostali bore za autorska prava, koje su isto potpuno uništene u ovoj zemlji, gde ja kao recimo čovjek koji nastupa non-stop širom naše zemlje, da dobijem uvek autorska prava isključivo od medijskog puštanja moje muzike, a ni jedinog dinara od silnih tih koncerata koje izvedem. E sad, to je jedna strana, ova druga strana je taj eventualni sindikat koji bi zaštitio baš izvođačka prava muzičara, a to je da recimo u klubu ili ti u klubovima ne postoji jedna granica ispod koje se ne ide. Znači, najmanja gaža je toliko i toliko. I ispod toga ne može da se svira. Ko svira ispod toga, izleće momentalno napolje, ulazi finansijska policija i tako dalje, i tako dalje. To je toliko daleko od ostvarenja još uvijek. Eto, sam ne znam ni sam zašto, jer zaista nemam ni mnogo vremena da se bavim time, koliko god je to deo moje priče. Ali jednostavno, eto, stvari stoje tako kako stoje. Koje su sad mjesta u Beogradu, pošto je čovjek koji je prestao davno da izlazi, koje su sad mjesta u Beogradu gdje može da se sluša džez? Bila je, ne znam, Plato, pa ne znam, to postoji još uvijek. Pa nema maltene, ima par, ali jako malo. Jako malo. Postoji taj klub, evo sinoć sam bio, svirao moj drugar Dušan Novakov, jedan bumljar. Ptica se zove, dole na Dorćulu, jedan mali, lepi džez klub, koji je baš džez klub. Postoji Bitev klub gdje se svira i džez, i funk, i ovako i onako.
Plato je više postao restoran, moram priznati, nego jazz klub. Od onog platoa koje je nešto meni zaista značio, sam ja 10 godina svirao na platovu. Kad god dođem iz Amerike, odmah zna se gde idemo na plato. I tamo su sjajne svirke bile, bez obzira što je plato izgledao 10 puta ružnije. I je bilo onako soc, interijer je bio soc realistički. Bilo je sjajno, jer je bilo mnogo mladih ljudi koji su se skupljali i slušali to što smo mi radili. I ne samo moj band, nego i Lale Tošić i ovaj i onaj. Sada je to jedan restoranski ambijent, divno izgleda, ali je muzika tu, u svo dužno poštovanje, kao Sergej što nama ovde ovako malo svirucka dok mi pričamo, tako i oni tamo rade. Što je bez veze po meni. Mislim, ok, ako tako treba da bude, ali ako već imaš mesto koje ima jednu istoriju, koje je uspjelo u tome da napravi neki imidž, zašto ga tako zgaziti? Tako da ja ne mogu da se setim ni jednog drugog kluba koji trenutno deluje na prostoru Beograda koji eventualno može da potpadne pod jazz klub. A čekaj, zar to, sem tog Bitefa, jel postoji neko mesto u Beogradu da sad ne znam, Vasil Hadžimanov i njegov bend i gomila nekih drugih klinaca koji to dobro rade, to što rade, da se okuplje jedan put mjesec, jedan put dva mjeseca? Pa mi imamo taj sistem da jednom mjesec i po dana pravimo praktično te klubske svirke. Sve češće od toga je bespredmetno, jer umorimo se i mi, a umorimo se i publika, a naravno umori se i klub od svega toga. Ovako jednom u mjesec i po dana i uvijek se trudimo da napravimo nešto novo. Znači, u smislu da ne pojavi se naš četvorica i opet prođemo kroz ovaj naš program sa eventualno jednom ili dve nove numere, nego kao ajde sad da dovedemo nekog ko je specijalni gost. I onda se uvijek pojavi neki dečko ili devojka ili nebitno sada šta je. U svakom slučaju, desi se neki happening, nešto novo za te ljude koji dolaze. Jednostavno, trudimo se da ne potpadnemo. To je jedna isto linija manjeg otpora pod kojoj mnogi džezeri padaju. Stalno se vrte iste pesme. Šta ću da probam kad mi je tolika gaža, kao što smo pričali, šta ima da... I takav jedan fazon koji na kraju, naravno, proizvede da M se izgubi gig, kako bi mi rekli, ili ti svirka, M su ljudi prestanu da dolaze, M si ti nezadovoljan. Tako da, eto, mi smo uspeli da jednom mjesec i po dana, dva, kao napravimo taj neki happening Vasika Džimano benda. Bio je to Cafe Del Mar, to je ono mjesto tamo dole u Rajićevoj, koje je sada, mislim, zatvoreno. Ne zbog nas. Pa smo onda na Adi svirali u Aquaski, jednom simpatičnom mjestu isto. I onda smo tako nalazimo neke prostore koji su dovoljno veliki. Ali to je de temps en temps, to je s vremena na vreme. S vremena na vreme. Da, ali meni je okej to u odnosu da si stalno negdje zarobljen u nekom mjestu i da malte ne kao da ideš u preduzeće na posao i da takav ambijent emituješ. Ajde da popiju malo vina, da napravimo pauzu, pa ćemo nastaviti razgovor. Ajde, prosim. Vasile, ovaj zadnji segment emisije sam posvetio nekim nedoumicama koje imam u vezi javnog mnjenja, kritike i priznanja. Imam utisak, ne znam koliko grešim, da je tvoja muzika i ti, da ste mnogo poznatiji van granica ove naše zemlje, za koju ne znam tačno kako se zove. I evo sad si se vratio iz Japana, o tome želim da popričam, to je važan događaj, jer nisi bio sam. Ali znam pouzdano da si imao pozive i da si nastupao po inostranstvu. I ono što sam pričao sa mnogim ljudima, sa Mikijem Jevremovićem, koliko se malo, posle tako neke značajne turneje, gdje ti, ne znam, sviraš koncerte, gdje dođu evropska imena da te slušaju, jako retko može da se pročita u novinama ili da se vidi na televiziji. Pa, opet se dešava ona stvar da sam sve moraš praktično da završiš. I kad se dešavaju ovakve lepe stvari kao što je ovo naše gostovanje u Japanu,
koje smo mi čak i zabeležili. Napravili smo i film, jedan kratki dokumentarni. Opet je u ovom slučaju Nataša kao moj menadžer okrenula sve moguće telefone, pozvala sve moguće novinare na jednu promociju praktično tog filma i na jednu tačku na ceo taj nastup, pošto je zaista bilo nešto što je nesvakidašnje. Vi ste bili u Japanu, to je bio neki festival ili šta? To je Expo ili ti svetski sajam koji se dešava svakih 5 godina ili čak i ređe, u zavisnosti da li je neka zemlja uopšte u stanju da finansira ceo taj poduhvat. Jer je ovog puta Japan bio domaćin. Ceo grad je dignut iz pepela, bukvalno, znači ništa nije postojalo. I onda je dignuta jedna ogromna sala, jedne gondole koje šibaju sa jednog kraja na drugi, vozovi na magnetnu kombinaciju, ne znam, autobusi bez vozača i tako dalje. I milion nekih paviljona, praktično nekih kućica velikih, koje predstavljaju svaku zemlju pojedinačno. Gde svaka zemlja sebe predstavi na neki specifičan način, normalno. Znači, sajam ne samo tehnologije, nego kulture, umetnosti i svega ostalog. Mi nismo imali naš paviljon, ali smo, eto... Ali ste pozvani. Ali smo pozvani, mi kao band smo pozvani, od strane Hiroshi Kata. Hiroshi Kata je jedan gospodin koji već 30 godina radi produkcijski posao, muzički, menadžmentski, čak i dizajner zvuka, jedan ekstra talentovan tip, koji je jednostavno želeo da napravi jedan balkanski performans u okviru tog Expo. Mi smo imali neku centralno mesto celog tog koncerta. Zajedno sa nama su nastupali Putokaz, jedna vokalna grupa iz Hrvatske, Slobodan Trkulja i Orhan Maslo, dva sjajna muzičara. I jednostavno smo rasturili, što bi rekli, najprostije. Zargonu, da. 3000 ljudi je bilo koliko može i da stane u tu salu. Sjajne kritike, svi su sjajno odreagovali uz sve opaske da možda su Japanci ipak malo drugačiji što se reakcija tiče, da su zatvoreni i da nemaju baš to ono balkansko idemo odnaš ovo ono. Bez obzira na to su nas prihvatili fenomenalno i da nije to bilo naše neke volje i želje da to sve snimamo, znači 7-8 sati materijala smo snimili i da opet Nataša nije sela sa jednim sjajnim montažerom i napravila sve to, ne bi se za to znao. Znam, ali je neverovatna priča da ne znam kada gostuje neki od naših klubova da ide gomila navijača čarter letovima, da ne znam ide 5 političara, 5 čurnjaja, 20 svastika i to se obezbeđuje i nađe se novac i karte. Koliko sam uspeo da razaznam iz tvoje priče, tvoja ideja je bila da jedan naš drugar, odnosno moj kolega i tvoj kolega, Nidža Đuričko, koji pored toga što je sjajan glumac, ima afiniteta za režiju, da ode i da to snimi. I da ste vi uz sva upiranja i sve napore da niste mogli da obezbedite za njega jednu kartu. Znači, nije bio u pitanju novac honorar. Da se niko nije otvorio da plati jednu kartu koja možda košta 500 dolara. Ne, eto, nije se to desilo. Sad opet, s druge strane, evo sad idemo u Parizu u novembru i gradski sekretarijat za kulturu grada Beograda je stao na našu stranu i platit će naš odlazak tamo, jer je to opet festival nekih kulturnih centara iz različitih svetskih gradova. I evo tu su nam izašli susret. Ali opet, znaš, naravno da moraju da saznaju za to, naravno da moraš da im se obratiš, ali s druge strane mislim da je neverovatno da recimo za taj Expo nisam pročitao ni u jednim novinama da se uopšte dešava. A ono je jedno ludilo koje je nesvakidašnje i potpuno mi nije jasno da niko o tome nije ništa napisao, a da niko nije naravno im prokomentarisao to da eto naše zemlje nema. Bosne i Hercegovine ima, Hrvatske ima, ne znam, Bugarska, levo, desno, nešto. A kao Srbija i Crna Gora, nič. Pa, ne ide mi u glavu, zapravo ide mi u glavu. Ja od večitog optimiste polako postajem pesimista. Da neki ljudi koji u krajnjoj liniji primaju platu za to da rade to što bi trebalo da rade, ne rade. Jer to nije više prezentacija Vasila Hadžimanova i njegovog benda Gorana Sultanovića. To je prezentacija jedne zemlje kao što radi, opet ne govorim o kvalitetima i ukusima, kao što radi Bilja Krstić, kao što radi, ne znam, hiljade ljudi, da posle svega ovoga što smo imali, kako nas ljudi doživljavaju u svetu,
da je jedan od načina sport i kultura, da ako tebe ne pozovu zemlju na Expo, a znamo šta je Expo, i tebe tamo gleda 3000 ljudi i napravi šlom, kao što kažeš, da niko od naših dnevnih novina, nedeljnika, emisije koje se bave kulturom, to ne zabeleži. Ja iskreno želim... Ispravka, znači, zabeležili su, ali zato što smo... Im... Zabeležili, zato što ste vi zabeležili. Mi, ne, mi smo im se obratili, mi smo im rekli. I imamo mi na našoj strani različite novinare, ne znam, da ne ispane sada da smo nezahvalni. Imamo ljude koji prate to, ali koji su u kontaktu sa nama direktno. A u ovim slučajima, drugo je kad ide Vasika Džemanov band u Beč i svira u Porgy Bess jazz klubu. I to je isključivo promocija Vasika Džemanov benda. Ali kad se ovakva stvar dešava gde zaista smo jedni jedini i niko više i na takvoj jednoj manifestaciji, trebalo bi da to bude onako propraćeno i da jednostavno osjetimo inicijativu sa druge strane, da ne moramo mi stalno da pozivamo, obaveštavamo i radimo te nešto novo. Da li misliš da će se u nekoj skoroj budućnosti, ne znam šta znači skoro i ne znam više šta znači budućnost, neke stvari što se toga tiče u odnosu prema umetnicima, prema prezentaciji ove zemlje kod nas promeniti? Teško pitanje. Dobro je pitanje, ali ne znam odgovor. Pa ne, zato što je potpuno priroda da ja postajem pesimista i namćora, da za tebe je malo rano. Ja se samo na kraju zaista oslanjam na ove najbliže u mom okruženju, od mojih ljudi u bendu, od moje žene do mojih nekih prijatelja koji nam pomažu. Nažalost, nemam neke... Nemam osjećaj da će dobiti neku specijalnu pomoć šire od toga. Ajde, bit ću, za razliku od uobičajene prakse, ovog puta ću biti optimista. I stvarno, iskreno želim i nadam se da ću doživjeti da neki ljudi koji su svojim kvalitetom dokazali da su prevazišli ove prostore koji više nisu tako veliki, dobiju bolji tretman i da ne troše energiju na raznorazne stvari koje ih odvraćaju od suštine njihovog posla. Vasile, eto, i ovo je jedan od razloga zašto sam te pozvao u emisiju. Jedan od razloga je to što sam, eto, vrlo ponosan da jedan klinac, koga znam već više od 20 i nešto, 30 godina skoro, za koga sam verao da će postati glumac, polako ali sigurno razbija tabue o Srbiji, u Evropi i svetu, što je već sada, mogu da kažem, postao vrhunski evropski, ako ne i svetski muzičar i koji još uvijek nije izgubio energiju i ljubav prema poslu kojim se bavi. Puno pozdrav i familiju, Ćalete i Kevu. Poštovani gledalci, bio ovo pokušaj da navrat na nos vam ispričam priču o mom drugaru Vasilu Hadžimanovu, sjajnom umetniku, sjajnom čoveku koji je postao svetski muzičar. Ovo je bila emisija Vino i pijanino. Ja se nadam da će od vas mnogi od večeras gledati drugačije na ljude koji predstavljaju ovu zemlju na pravi način. Ali da ne bi ovu emisiju završili samo na priči, pošto sve vreme pričamo o tvom talentu i muzici, ja bih te sada na kraju zamolio da odmeniš Sergeja i da ovu emisiju završimo na pravi način. Na pravi način. Ajde, odsviraj nam nešto. Ne moraš skidati bubice. Ili kako hoćeš. Ja ću da pijem vino i da uživam. Uživaj. Dame i gospodo, Vasil Hadžimanov.